Hi, I'm Angelina Lazar, Senior Ambassador for the Middle East of the Circle of Beautiful People and Praetorian Elite. Welcome to the Heart of Europe in the center of Dubai. Devojčica Angelina Lazar, presim prezime, baš lepo, da nam se obrati, ima nešto samo poruči. Pomažimo, draga braćo i sestre Srbije. Pomolimo se Bogu prvenstveno i tek onda dođimo ovde da protestujemo. Naš gost danas, na moje veliko zadovoljstvo, je gospođa Angelina Lazar. Gospođa Angelina Lazar, moram da priznam da je, ajde kažemo, internet zvezda ovih dana, iako je ona na našoj sceni sigurno 10 godina zadnjih, jel tako, medijski. I moram da priznam da je velika enigma ko je zapravo Angelina Lazar. Mi ćemo probati danas da odgonetnemo tu enigmu ili možda nećemo. Ali ono što ste vi napisali, što je meni bilo jako interesantno, bit će kasnije malo i pitanja, vi ste se na vašem kanalu predstavili kao međunarodni kapelan, je li tako, branitelj ljudskih prava i mirotvorac i globalni savjetnik. Naša gošća danas, gospođa Angelina Lazar. Gospođa Angelina, hvala puno što ste pristali da malo porazgovaramo. I dobro je nama došlo. Bogu hvala i neka su svi gledaoci naši Bogom blagosloveni i tako mi je drago da budemo ovde na vaš kanal i u svojoj svetoj Srbiji. Kažete vi nama, ko je Angelina Lazar? Dobro, to je sve istina što ste napisali, ali prvenstveno ja sam se posvetila Bogu, crkvi i našem narodu u manastiru Žiči. Tako da ja ostanem to što jesam, monaška duša posvećena Bogu. Ja jesam international chaplain, međunarodni kapelan, svetskim silama, savjetnik sa pravedne strane. Jesam zaštitnik ljudskih prava i mirotvorac, apsolutno. Polazim uskoro za Baškortostan kod vrhovnog muftija Talgata Tadžudina, koji ima jako veliki uticaj u islamskom svetu. On je napisao pismo svim duhovnim i političkim liderima svih islamskih država da me primaju kao istinski mirotvorac. Hoću da se vidim sa njim pre nego što ja polazim na Kosovo i na Gaza Strip u Izraelju. Ok, ali to je, kako da kažem, nešto što planirate da radite i sad se predstavili kao, kako ste rekli, kao neko ko putuje po svetu i tako dalje. Ali ko je zapravo, ko je... Ne, ja radim... Samo monahinja, kako vi sebe predstavljate ili kako? Znate šta, ljudi vole odmah da skoče, čim ja to kažem. Ja sam se posvetila Bogu vrlo mladim godinama, 21 godina sam imala kad sam ja predala... znači apelu da stupim u manastiru dok je stigla papirologija. 22 godine sam imala, 3 godine iskušenica, 5 godine u manastiru kao obučena monahinja, dok ja nisam isterala jednog nemoralnog episkopa iz moje crkve u Kanadi, što je sasvim druga priča. Bila sam na duhovnoj akademiji neko vreme u Sankt Peterburgu, tako da ja produžim svoju misiju. Meni je bilo rečeno da skidam mantiju ili da se vratim na Kosovu, gde sam ja znala da će izbiti rat, što je izbilo. Tako da ja sam to po poslušanju uradila, ali ja ostanem to što jesam. E, monaška duša,
jeste. Inače, jesam zaštitnik ljudskih prava i mirotvorac više godina. Rekla sam, bilo sam, to je bilo otprilike 94. godine, kad sam bila poslednji put kod vrhovnog muftija. Inače, ja uvek radim iza kulisima, ako nisam ovde napred, na centru Bine neke. E, ja stalno radim i na srpskom pitanju i zaštićujući sveto savje, sveto pravoslavlje, pravedne lidere, pravedne narode i pravilne, pravedne pozicije. Ja moram da vas pitam sve to zato što pripremajući se za ove razgovore, ono kad smo malo popričali, kad smo se upoznali pre neki dan, ima dosta interesantnih termina, evo i sad ovo što sam pročitali, pa ćete mi to posle pojasniti šta koji znači. Ja sam za neki prvi put čuo u stvari sad, pratit ću tu priču vam. Ajde mi da krenemo redom. Vi ste, kažete, sa 22 godine postali iskušenice. Jeste. Gde ste se zamonašili? U manastiru Žiči, na sami dan Svete Trojice, znači 87. godine. E sad, a u vašoj biografiji... Na sami dan Svetoga Duha, odnosno to je dan posle Duhove, posle Svete Trojice. Mm. Dobro, i bili ste 5 godina u Žiči? 8 godina ukupno u Žiči. Dobro, 3 godine kao iskušenica, ali tako? Jeste. I 5 godina kao monahinja. Jeste, i onda dalje kao monahinja u Rusiji također. Čekajte, koliko je to godina se ukupno? 12-13 godina u mantiji. I dobro, i onda ste imali onaj konflikt 2000 koje godine sa Grigorijem? To je bilo 97. godine sa grešnim vladikom Georgijem Kanadskim. Dobro, i nakon toga ste raščinjeni? Nisam ja raščinjena, ne, ne, ne. Znači, neki su episkopi vršili vrlo jak pritisak na mog episkopa koji je tada bio Artemije Raško-Prizrenski pri Srpskoj pravoslavnoj crkvi, pre nego što se on odvojio. Jeste. Kako je bio episkop Raško-Prizrenski, Artemije, da, rekli ste, kasnije su oni odvojili. Jeste, jeste. Ali čekajte malo, sad mi nije jasno. Bili ste u Ruskoj crkvi? Ne, nikad. Znači, ja ću objasniti ovako. Bila sam ja pri vladika Stefana Boca, Žičko. Onda sam ja dobila blagoslov od samog patrijarha Pavla i od vladika Stefana da studiram teologiju. Znači, onda ja tada sam ostavila Žiču sa blagoslovom patrijarha. Znači, onda sam ja prešla u Raško-Prizrenskoj eparhiji da imam zaštitu vladike Artemija, pošto je on najbolje razumeo šta je to monaštvo. E, nisam ja htela pod Georgijem uopšte, jer ja sam morala da idem za Kanadu i onda iz Kanade da idem za Rusiju. Tako da je to bilo kao zaštitan kišobran vladika Artemija. E, onda kad sam ja fizički isterala Georgije iz moje crkve, zaštićujući svoju crkvu, svoju parohiju, svoju veru i svoj narod, jer je on pravio veliki lom u Kanadi, ali to je posebna priča. Ako hoćete da me pitate za to, slobodno ću odgovoriti na sve to. Tako da, tada je bilo vršen veliki pritisak na Artemije da mene sklanja sa scene, pošto su to prikazivali na CNN, ABC Action News, svakodnevno. E, tako da je on meni napisao pismo ili da skidam ja mantiju ili da se vratim za Kosovo. A ja sam bila na Kosovu krajem 96. godine i ja sam znala da će izbiti rat sad na Kosovu, što se izbilo. Tako da sam joj iz poslušanja skinula mantiju. Ali to ne znači da ja prestajem da budem monaška duša posvećena potpuno Bogu. Doćemo i do duše, samo polako, nego ali još mi ovo se nije. Znači, vas je rukopoložio ko? Episkop Vladika Žički. Stefan Žički, jeste. Dobro, te 97. 87. 87, pardon, da. A 97. ste skinuli mantiju. Ste po poslušanju, da. Ste zapravo razrešeni, ako sam dobro razumio. Po poslušanju je to bilo da ja izaberem da li ću da skidam mantiju ili da idem na Kosovo. E. A u tom intervalu ste bili na školi u Rusiji? Bilo sam neko vreme, ali to je bilo za vreme rata. Znači, ja sam položila
vanredno bogoslovske studije na Teološkom fakultetu u Beogradu. Onda sam otišla, počela sam ja na Duhovnu akademiju, ali to je bilo početkom 90. godina, 93. četvrte, bilo je rat. Rusi su rekli, mi znamo samo za tri Srbe, Karadžić, Mladić i Matuška Angelina. Tako da su me pozvali svuda da nastupam, da govorim istinu o Balkanskom ratu, pošto je bila ogromna medijska blokada. Ja sam se tada sarađivala sa pokojnim našim ministrima Slobodan Jarčević, Srpske krajine, i Aleksa Buha iz Republike Srpske. Tako da sam ja bila toliko zauzeta oko svega toga, tako da ja njima odgovaram, pa ne tiče mi se za Srbe, meni je preče da učim starojevrejski, staroslovenski, crkveno-slovenski, starogrčki, to stvarno bi bilo bezobrazno. Tada je bilo vreme za akcije. Skupila humanitarnu pomoć, govorila istinu o Balkanskom ratu, dobila sam nedeljnu rubriku u Pravda Pjat, zvalo se Pravdi radi. Imala sam svoju radio emisiju, zvalo se Hristijansko poručenje iz Moskvi. Prva takva hrišćanski program iz komunističke Rusije. Dobro, i gde se sad uklapa studije na Oksfordu, onda na univerzitetu George Mason u Virginiji i ono što vidim da je i u vašem Windsoru, u Windsor Collegeu. Bravo. Znači, posle Rusije, kad sam otišla iz Rusije 96. godine, ja sam se vratila na fakultet, to je bilo University of Windsor u Kanadi, da završim ekonomski. A tad ste još bili u Mantiji. Jeste, još godinu dana u Kanadi, jeste, tačno. Zato kažem 12-13 godina, jeste. I ja sam završila ekonomski fakultet i politički nauka, otuda sam otišla za Vašingtona, učila sam politički menedžment, i onda sam 2001. godine otišla, jeste, u Oksfordu. U tom intervalu ste napali vladiku Grigorija i razmonašena. Georgije. Nisam razmonašena, nego samo ne nosim mantiju po blagoslovu, po poslušanju. Kakav problem. To je moj zavet koji sam ja dala Bogu. To niko tu ne posreduje između mene i Boga tu. Bog je mene pozvao, ja sam se odazvala, i ja ostanem posvećena Bogu. I tu nema niko više ništa oko toga. Da li sam ja u mantiju ili ne, to nije ničiji biznis, a to je bilo po poslušanju da ja nosim dalje mantiju. E, onda bi ljudi rekli, vidite tu prevarantkinju, nema pravo da nosi mantiju, a nosi. Meni ne treba mantija da budem to što ja jesam i ostajem. Dobro, to sad nešto pričate, to je u suštini, kako da kažemo, lepa, interesantna priča, ali niste monah, niste monahinja više, to je moje pitanje. Ja sebe nazivam belom monahinjom, ja dalje ostanem posvećenom Bogu. Da ja tako ne kažem, onda bi imala probleme sa ovim, sa onim, ne, ja sam posvećena i dalje Bogu. Koji crkvi sada po vašem verovanju pripadate? To nikako da odgonetnem u cijelu ovoj priči. Molim? Koji crkvi pripadate? Srpskoj pravoslavnoj crkvi i dalje. Dobro, a kako ste onda kapelan? Kad mi nemamo tu titulu. Aha, dobro, pošto ja imam... Mi nemamo ni titulu ovo što sami se... Dobro, to je kanadski... U Kanadskom institutu jeste to, ja sam misionar, ja sam mirotvorac, ja sam zaštitnik ljudskih prava i naša crkva nema ni to. A mi treba da radimo misionarsku delatnost. Molim? Pa imamo samo jednu za koga ja znam i to je monah ili jeromonah Arsenije. On je misionar, da, sa blagoslovom mitropolita, blagopočišćeg Amfilohija. Nije, ima malo više, ali dobro. Da, ja ne poznajem nikog više, a ja jesam. Dobro, evo, ja ne poznajem nikog ko je beli monah ili ko je kako i pa da, ja sam unikalna, jeste, to nije vaše... Znači, nije to... To je sasvim unikalni slučaj. I ne poznajete nikog više iz Kanade koji je došao ovamo da stupi u manastir i da se potpuno posveti Bogu. No, da se vratimo, znači, završimo školovanje, znači, onda ste u Kanadi u toj akademiji u Windsor, je li tako? Jeste, na univerzitetu, da. Odnosno Washington pre toga, pardon. Prvo Windsor, završila sam ekonomski fakultet i onda sam učila politički management i onda sam otišla na Oxford, to je Global Trade, Oxford Global Trade Program, to je bilo najizmenično, imali smo joint program sa George Mason University. Čekajte, dobro, to nije ono da ste sedeli i da ste bili zaista u Engleskoj na Oxfordu, nego je to, ako sam dobro razumeo, kao neki kurs, kao neki, kako da kažem, program od koliko, par meseci, pola godine, godinu, koliko je... To je bilo u stvari 6-nedeljni program u Oxfordu.
Jeste. Dobro. 2001. godine. I posle toga radite gde? Aha, onda... Znači, ja sam... Aha, onda sam ja, jeste, u Northern Virginia, u Washingtonu, onda sam ja prešla u Las Vegasu, znači ja sam se bavila biznisom i onda otuda sam otišla za Švajcarsku. Tako je to bilo, 2005-2006. da. A sve to vreme zapravo bavite se, ili ste završili, ako sam dobro vidio, to je ekonomija, ili tako? Jeste. I šta još? Političke nauke. A sve vreme ste zapravo to vreme, posle toga ste u biznisu, ili tako? Jeste, dobro. Da. E sad, recite mi, vi sebe nazivate Belom monahinjom. Hajde pojasnimo gledalcima, pošto i meni je bilo neobično ovo, šta je za vas Bela monahinja i šta je zapravo definicija belog monaha ili belog monaha? To znači da ja ostanem posvećena Bogu, to znači da meni muškarci nisu interesantni, da mi se ne predstave, ja ostanem posvećena Bogu, ovo je treći put već da kažem, posvećena Bogu, crkvi i našem narodu, to znači to. Dobre, zašto sam vas ja pitao? Zato što ja sam se ispitivao malo, zaista mi je tu interesantan termin i ja ne znam, i ne samo ja, nego i ljudi koji se u našoj crkvi ne znaju za termin belog monaha, odnosno naša Srpska pravoslavna crkva ne poznaje termin belog monaha ili bele monahinje. O, to znači ne nosi mantiju. To nije toliko mistična tema, mistična terminologija. Pa ne, nije mistična, ja ne kažem da je mistična, mada ima, negde sam našao da vas nazivaju mističnim teologom. To isto, to je jedno pitanje, to mi zanimljivo. Pa, znate šta? Šta je to? Da, to znači, dok sam ja bila u manastiru, ja sam izučavala Svete Otce, čitala Filokaliju, dakle, čitala sam 7 knjige odjednom, dakle, toliko sam se udubila u tome. Kao što mi je rekao jedan sveštenik iz Kanade, on je rekao, tek kad je on ušao u penziju, tek onda se on posvetio tome i da stvarno se udubljuje, jer nije imalo vreme uopšte za to pre. Tako da je to stvarno, izučavati Svete Otci, to znači to. To stvarno je dubinski, eto tako, pravoslavna duhovnost, da. I živeti asketskim životom i u postu, i u molitvi, i u čtenju, i u savršavanju sebe, to je nešto mnogo dublje nego teološke studije. Ako sam vas dobro razumeo, hoćete da kažete da je mistični teolog onaj koji pročita malo više knjiga od teologa? Nije to samo čitanje, znači Sveti Otci su monasi, ok? To nisu gordi neki teolozi koji vole da upotrebljavaju neki fancy šmancy terminologiju, nego zaista žive asketskim životom, u postu, u molitvi, upražnjavaju svete vrline, primenjuju Hristove naredbe, i tu se dolazi do velike duhovne mudrosti i otkrivenja. To znači to. Od razlika na neke teološke, naučne radove. Dobro, a gde se tu, ako si dobro shvatio, gde se onda tu uklapa i proslava Noći veštice? Ja to ne proslavljam uopšte. Pa imate snimak na vašem kanalu. Slušajte, to vam je od oca Antonije, slušajte, to je sasvim, ja ću da vam objasnim, postavili ste mi pitanje, ja ću da vam kažem, to je bilo štos jedan, znači, ja sam izobličila jednog velikog hoštaplara, zove se Craig Wright, on kaže da je on osnivač Bitcoina, što je sušni laž. Ja znam Satoshi Nakamoto, ja poznajem tu osobu, to nije Craig Wright. Tako da, ja sam, rođendan Bitcoinov je
na 31. oktobra, što je noć veštice, eto tako. To je bilo sasvim jedan štos, pošto to je bilo svuda u novinama, u svetu kriptovalute, oko toga moja rasprava sa njim. E, tako da je to bilo taj što treba se razumeti u to, eto tako. Ja ne slavim noć veštice, to je još jedan laž od oca Antonije. Dobro, ja ću pustiti ovaj snimak tog, kako se zove. Pa dobro, i da razumete engleski, onda ćete videti šta, o čemu sam ja pričala, da. Dobro, ja se vas pitam, bez ikakve, generalno nemam tu emocije. Znam da ima jedno pitanje sukusa sa gospodinom Antonijom, pa doćemo mi do toga. Apsolutno, ja sam spremna. Ali dajte mi samo pojasnite, čisto me se zanima, što ste rekli tom Bitcoinu, šta je to bilo, kako je to priča bilo? Okej, znači, Bitcoin jeste narodni novac. To je jedna kriptovaluta. U početku CIA je bila jedan od osnivača. Oni su izašli iz toga. To je sada ostalo čisto narodni novac, kriptovaluta. E sada, na drugu stranu spektruma postoji jedna lažna kriptovaluta, zove se OneCoin. I ja sam to prijavila u Interpol Global. Oni su ti, to je zločinačka, mafijaška, globalna organizacija koja stoji iza toga. To je trebalo da bude ta jedna svetska valuta koji novi svetski poredak treba pre nego što oni mogu da lansiraju svoj novi poredak. Njima treba jedna svetska vlada, jedna svetska religija, jedna svetska armija, jedna svetska valuta. Ja sam stopirala tu jednu svetsku valutu i od tada se mi ratujemo u kovertnom ratu. To je sada classified slučaj, to će sve tek da izlazi na površinu, a oni su udarili na mene na svakom Božjem koraku i zbog toga, upravo zbog toga, bacaju na mene svo blato, sve lažne klevete u koje se našao jedan otac Antonije da se uključuju u svemu tome. A pojma nema šta on priča. Ko je onda kaže, ko je Angelina Lazar kad on pojma nema? E, niti ima autorizaciju. E, niti razume pravilno to što vidi, nego glava mu ovo lika, duh osuđenije ga obladava do besvesti, to je jedan Artemijevac, a svi su Artemijevci takvi. To je on postao jedan kult lider. Oni svi osuđuju, oni misle da se samo oni spašavaju i da svi u Srpskoj pravoslavnoj crkvi su pagubni. E, i to je sasvim pogrešno. Dobro, evo, kad ste načeli tu temu, kažite mi kako je došao do tog sukova? Vi ste imali neku saradnju i ja sam na snimcima nalazio da ste vi govorili na tim skupovima. Bravo, bravo. I on organizuje i tako dalje. Bravo. I, znači, oni su... Kako je došao do tog sukoba i... Bravo. Znači, oni su mene, ja sam bila lider u network marketing, ja to dobro znam, to poslovanje. Svi su mi uvek rekli, Angelina, ti možeš da prodaješ led Eskima. Dakle, ali ja samo prodajem ono u što verujem. Znači, tako da sam bila lider u network marketing i kao ekonomista ja verujem u kriptovalutu. Znači, kriptovaluta, to treba da ima blockchain tehnologiju. Znači, to je sve čisto, to je sve legitimno, to je mnogo bezbednije nego gotovina, novac ili novac u banci. E, tako da je to prava stvar. Tako da su oni mene regrutisali da ja vršim seminare za njih u Dubaju. Ja sam inače bila rezident u Dubaju, tada 2015. 16. godine. E, tako da prvi mesec, ja sam samo ekskluzivno govorili o tom silnom paru network marketing i kriptovaluta. Drugi mesec, ja sam već počela da isledujem njihov biznis model i sve sam to toliko duboko izučila i isledovala i videla sam da su to svetski hoštapleri. E, tako da sam ja odmah letela, dala sam neki intervju tamo, na podcast sa nekim Tim Curryem, Dan Harleyu, onda sam otišla ja za London jer su oni trebali da održavaju svetski skup u Wembley Stadium. Ja sam otišla do London Metropolitan Police da ih prijavljujem.
Moralo sam dosta da se svađam sa njima, da oni to primaju. Ja sam htjela da oni vrše veliki raid, da ih sve zgrabe, uhapse, bacaju u zatvoru, da štitim ljude, da oni ne investiraju novac kod njih. Niti sam investirala šta, niti sam regrutisala koga u to. Oni su pokušali mene da guraju što brže. Ja kažem, niko mene ne gura, ne. Ja još uvek isledujem ovo. Tako da onda sam ja njih prijavila u Interpol Global i ima 150 država koji su vršili istragu. To je još uvek na sudu i u Americi. Sada je tamo, to je brat Igor Ignjatova, brat te bugarske veštice Ruže Ignjatove, koja je bila glavni, kako se kaže, CEO, izvršni glavni direktor. E. Tako da on je sada u zatvoru tamo, a ja sam glavni svedok na globalnom nivou. E, protiv te globalne mafijaške financijske organizacije. Dobro, i gde se tu uklapa gospodin Antonije? Uopšte se ne uklapa ni u čemu, samo priča to što ne zna. Pa pojma nema. Dobro, ja on je monah, on je prost monah ovde, seljak, monah iz Srbije, treba da se bavi, znači, svetosavlju, ništa drugo nije njegovo, a ne politikom globalnom, a ne ovaj, znači, bezbedonosnim strukturama, sigurno ne o Angelini Srpskoj, o kome on pojma nema. Ovaj, šta da kaže, nema on neki drugi čin, da li je on raščinjen ili ne, ja ne znam. Ja sam došla da mu pomognem, ej, ja volim kad ljudi rade na zaštitu Svetosavlja, Svetog pravoslavlja, rade na srpskom pitanju, ja sam tu da pripomognem. Došla sam ja sa najboljim namerom da mu pomognem. I on čovek preokrene list i sve počinje mene da malte ne psuje, da me ogovara, slušaj, stvarno, ja sam mu rekla, ja sam spremna bilo kad da sednem sa njim na kafu, da mu objasnim sve što on ne razume oko mene. On čovjek radi po svome, dakle, nije on na svom mestu. Dobro, moje pitanje je bilo kako je došlo do sukoba sa gospodinom Antonijom? Nikakav sukob, on je samo počeo da me opanka javno, nikakav sukob mi nismo imali. Čuti kažeš ti čiste mira, sređivali ste iz čistog mira i on počeo apsolutno, da priča loše vama. Apsolutno, i sve laže i dobro zna da laže. On je meni, znači ja sam, i to stvarno nije fair, nije ispravno sa njegove strane, znači čim sam ja došla, ja sam nastupala jednom tamo, drugi put kad sam došla, on nije hteo da ja nastupam, ja sve sa smirenjem, nema tu šta da se ja namećem kao što on laže. Onda, ja mislim, treći put sam došla i on je rekao ok, kao da će da mi da da govorim, a to je bilo njegov rođendan. I ja sam htela baš, mi smo hteli, baš da mu otpevamo mnoga ljeta. E, i tako da sam ja htela baš da dođem do mikrofona, ja sam mu rekla, baš da mu otpevamo mnoga ljeta, pošto mu je rođendan. E, i onda on prevrne priče, kao koliko sam ja nesmirena da ja hoću da se dobivam do mikrofona, stvarno je to lažno, nisko, nikakvo, stvarno. Tako da nikakav sukob. Onda jednom sam ga videla kad sam ja pošla u hramu Svetog Save i on je sišao sa trolibusa i on meni kaže, e, kad sam ja njemu nudila da sednemo na kafu, da mu sve objasnim što on ne razume, pošto vidim da on počinje mene da osuđuje za sve živo, a uopšte to je sve toliko skriveno rasuđivanje kod njega. I onda je on rekao, e, ti prvo da skidaš jedno 50 video snimka koje sam ja video o tebi, e, i onda ćemo sedeti da razgovaramo. Ko je on meni da komanduje? Prost monak, nema nikakav čin, ne odgovaram ja njemu, na kom nivou on radi, na kom nivou radim ja. I onda on kaže, inače više da ne dolaziš na litijama, inače ću da, dobro da te izribam. E, znači, eto, tako je to ostalo. Ja nisam došla na litijama i ono, kaže svakako, e, morao sam ja to. Tako da nikakav sukob mi nismo imali, nego on po zadatku, naravno, eto tako, to mu sasvim nije na mesto. I sad vidim vrlo mali broj dolazu na njegovu litiju. Kaže ti po zadatku, čijem zadatku? Pa to on najbolje zna. Vi, ja vidim, pokušate da me provocirate, ovdje to proći neće, mogu vam reći. Znači, on nije imao zašto da govori protiv mene, ali on je rekao, morao je. Tako da lepo njega pozivajte i njega pitajte.
Pa, prvo i osnovno ne pokušavam da sprovociram. Ja sam spitao na početku slobodno, da li možemo pričati o svemu. Tu sam da odgovaram i na svemu. Ako hoćete da sprovociram, nije nikakav problem. Mogu ja i to da radim, ali mislim da je ovo meni interesantnije, zato što, kao što sam rekao na početku, zaista ste intrigantna ličnost. Ne mogu reći da ste se pojavili odjednom, ali sad odjednom ste u žiži raznoraznih medija. I to ono što mene zanima, da kažem upravo kontraverza, evo opet da se vratim na tog belog monaha, odnosno monahinju, to je, koliko sam ja dobio informacije, ta kategorija belog monaha postoji samo u Ruskoj crkvi, ili tako? I znate šta, to nije ničije ni da ulazi tu, to sam ja već rekla. Bog je mene pozvao, ja sam se odazvala, ja sam dala zavet Bogu i to nije ničije tu, Bože moj, da se ispituje. Da li ću ja da se udam ili ne, to je između mene i Boga. Ja sam već odgovorila vama sad 3, 4, 5 puta i još uvek čačkate tu, bez potrebe. Ja ne čačkam, ne. Da, čačkate. Ja ne čačkam zato što, gledajte, prosta matematika, ako vi mislite da to... ja vas ne pitam da li ste se vi udavali, imate li dečke, tu se slažem s vama da to nije moja stvar i da je to previše intimno da ispitam. Ali ja postavljam pitanje koje je po meni vrlo logično, jer vidim da se na svakom skupu, kada vas najavljuju vas kao belu monahinju i tvrdim da 90% ljudi koji to kažu ne znaju o čemu se radi. Zanimljivi ste mi rekli da ste pripadnik, kako ste rekli, Svetske pravoslavne crkve, a pritom ste, kako se zove, taj vernica, internacionalni... ne samo pripadnik, vernica, da, i pojac ali još. Ali dobro, ja vas pitam, kako ste onda, ja koliko znam, u našoj crkvi si ili jedno, ili nema ono... A ja sam unikalna, ja sam vam rekla, više nemate ni jednu osobu iz Kanade koja je ikada se potpuno posvetila Bogu, koji je postao ili sveštenik, ili džakon, ili monah, ili monahinja, to sam samo ja. Prema tome, nemojte mene pokušati da kategorišate tu negde u nekom kalupu, pošto kalupe nema za mene, ja sam unikalna. Dobro, šta hoćete onda, da vas ne pitam, ništa spustite? Ne, slobodno pitajte, nego ja sam već odgovorila peti put na isto. Isto pitanje. Ja sam glup i teže razumem, pa mi treba ponavljati više puta, eto. Dobro, evo šesti put. Hoću da vam kažem ne. Pa ajmo da mi odgovorite na pitanje, jer ja vas pitam jedno... Ja odgovorim pet puta. Ne, evo konkretno. Objasnite mi tu kategoriju internacionalnog kapelana i objasnite mi kategoriju kapelana u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Eto, to me živo zanima. O, pa to nema u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Pa kako su onda pripadnik Srpske pravoslavne crkve ako ste kapela? Nemojte da kažete pripadnik, nego vernica. Tako, to je naša terminologija. E, i ne samo vernica, nego i monahinja. E, znači, ja sam sa zapada, nisam ja rođena ovde u Srbiji, u nekom selu, da vi možete mene da stavite u nekom kalupu kao što vi blagovolite. Ja sam rođena u Kanadi, da. A što je to, je li to nešto super više što ste rođeni u Kanadi nego u Srbiji? Ne, ne, to znači, to su sasvim... Šta ste pripadnik čega, tim rođenjem u Kanadi? Mi šta smo imali, cigani što živimo u Srbiji? E sad, građani drugog reda, šta ste hteli da kažete s time? Ja nisam rođena u Srbiji, nisam seljenka iz nekog sela. To mi pojasnite sad. Ja pokušam, jer vi stalno pokušate mene... Aha, znači ne samo vi, nego i drugi također. Jer oni kažu, oni znaju kakve su monahinje ovde u Srbiji. Ja ne ličim na to. Prema tome, oni smatruju da imaju svako pravo mene da osuđuju. To nije ni za koga da osuđuje i da ulazi tu između mene i Boga. Tako je, što vi onda osuđujete nas u Srbiji da smo seljaci? Ja ne osuđujem. Šta ste rekli? Ne, brate krasni, ne, nego... Maltene i svi Srbi hoće mene da osuđu, pošto ja nisam kao ove monahinje ovde u Srbiji. Ajde se vratim i na kapelana, to je bilo pitanje. E da, to je u Kanadi, to je iz Kanadskog instituta misionarskog. E, to nije odavde. To je pripada kojoj crkvi? To nije to da pripada kojoj crkvi uopšte. To je prosto misionarska delatnost hrišćansko. To nije nikakva crkva. E. A ja pripadam Srpskoj pravoslavnoj crkvi kao pravoslavna vernica i bogoslov i monahinja, a i misionar u svetu jeste. Pa čekaj, da ako nije ni jednoj crkvi, za koga misionarite, kako kažete, pri tom pokretu gde ste kapela? Znači ovako, Srpska pravoslavna crkva nije neki klub, to je hrišćanstvo. I to je pravoslavno hrišćanstvo. Znači, misionaranje jeste uvek o hrišćanstvu. E, to je to.
Jel znate šta je to hrišćanstvo? To su znači Hristove naredbe, znači propovedamo Hrista, njegove statute, njegove naredbe, prosto, znači generalno, to nije nikakva druga crkva. To je u hrišćanstvu. A šta znači kapelan? To nisam shvatio. Chaplain, to znači to, svetskim silama, znači ja propovedam Hrista, baš Hrista, jeste. Čisto, otvoreno, po njegovim narodima, po svetome pismu, toliko se to lako razume. Ništa nije tu zagonetko ili misteriozno uopšte. Znači, meni hoćete da kažete da svaki naš sveštenik istovremeno recimo i kapela, ako sam vas dobro razume. Nisam to rekla, ali svaki bi trebao da bude i misionar. Apsolutno. To Gospod kaže. Da. A dobro, zato što kažem, i to mi je bilo zanimljivo, jer taj kapelan titula, to je zapravo titula, to je titula koju dobija. To je ipak terminologija sa zapada, jeste International Chaplain, da. Dobro, to je zapravo opet bi to bilo slično kao to belo monaštvo, znači kad kapelan je neko ko čeka, znači to je kada se završi katolička škola da bi se postao sveštenik, dok ne dobije parohiju, on je kapelan. A jel, ja to ne znam da li oni koriste. Znam, znači, to se koristi u bolnicama, u zatvorima, kod svetskih sila, kod političara, dakle, eto tako. To je specifična terminologija, ne morate da toliko mnogo da se zbunjujete oko tu terminologiju. Jer daleko ste otišli, Bože moj, da to vas stvarno zapanjuje i zaprepašćuje, nije, to je prosta terminologija. Djelo je zaprepašćeno. Da, pa malkice da, pošto više puta ponavljate isto pitanje. Pa ponavljam se dok mi se ne odgovori, prosta matematika. To je sa zapada, to se koristi na zapadu i tačka, da, vrlo prosto, International Chaplain, da. Dobro, tu pripada i onaj, napisali ste onom, recimo na Facebooku ste stavili da je, kako se zove ono, harizmatik, je li tako nešto što je, onaj red što pripada? Ne, ja sam imala kompaniju koja se zvala Charismatic Exchange, ne znam o čemu sada vi pričate, a nije to Charismatic crkvu, ako to mislite, ne, možda ste to pomešali. Pa dobro, tako je, ja sam gledao, tako je pisalo, niste odvorili da je bila kompanija. To me zanimalo zato što je to taj karizmatički pokret koji je najsličniji. Da neki ljudi to preputuju, kako se kaže, da. To ga pisalo je tamo, da, evo, čak imam ovdje, mogu i da pogledam, kako se zove, pisalo. Moja se kompanija zvalo Charismatic Exchange, ali to je biznis, to nije harizmatična crkva, ako ste to mislili. Pa to sam teo da mi pojasnite, zato što je to onako vrlo opet zanimljivo, to je opet druga crkva i tako dalje, da ne ulazimo u neku veću. Da, ne pripadam ja drugoj crkvi, nego našoj pravoslavnoj crkvi. A da, piše ovdje, ja se znam, piše Vukat Charismatic Group, ali to je ta firma vaša. Da, i neko, ne znam ni ko je to napisao, tako ali tako je ispalo na Facebook. Ja sam toliko hakovan, isto tako su rekli da radim na Tesla nešto, ja nisam ni to, uradila, dakle ja sam skroz hakovana, da, od crne agenture, tako da valjda ću to ispraviti danas, dakle, da. Kažite mi vaše veze s Afrikom. Da, ja nameravam da idem za Afriku, isto tako, za koji dan, nadam se da ću uspeti pre nego što idem za Izrael, treba nešto da pokupim, moja pisanija, hoću da izdam svoje knjige ove godine, daj Bože sve sveti. Znači, ja sam obećala Bogu još kao dete da ću ići u Afriku da pomognem starving dying children, znači decu koje gladuju i umiraju. To sam uradila. Bila sam ambasador Dream Child fondacija. Bila sam u Africi 5-6 godina, jeste, i na misiji i na biznista. Kako misli? Ja sam vam sada rekla, bila sam ambasadorka Dream Child fondaciji da pomognem deci. Zato što vidio sam jedan snimak gde ste se javili iz, čini se, Ugande, je li tako? Ghana? U Gani.
Gana, onda, nisam razumio, gde ste bili u nekoj kao pravoslavnoj crkvi, ali tako se ovo izgleda? Jeste, imamo 25-6 pravoslavnih crkava u Gani, da, da. Ko to ima? Grčka, to je Grčka pravoslavna crkva. Pri patrijaršija, mislim, aleksandrijski, tako nešto, u stvari, da. Imamo 25-6 pravoslavnih crkava, da. Pravoslavlje je jedno, nije bitno da li je to ruska pravoslavna crkva, grčka, rumunska, bugarska, pravoslavlje je pravoslavlje, da. Ma jeste sigurni da je tako? Pa kako da nisam? Sigurno niste toliko u crkovini kad to ne znate. Pravoslavlje je pravoslavno hrišćanstvo, nije bitno nacionalnost. Dobro, kad vi kažete. Tako je. Tako će vam svako reći koji je ocrkovljen. Teško, zato što imate recimo crkve koje su priznale gej brakove, imate pravoslavne crkve koje priznaju žene za sveštenstvo. Ja sam potpuno protiv toga. To ne može pravoslavna... Kako možete izjednačiti recimo srpsku i, na primjer, grčku pravoslavnu crkvu? Niđe veze. Okej. Ili sad ćemo s onim crkvama koje su priznale... promenile kalendar, koji su promenile službe, tako da... Okej, bravo, okej, znači, dobro, uopšteno ja govorim o pravoslavlje, to je sve isto, znači... Tako, kažete, hrišćanstvo, on generalno bi trebalo da bude isto i pravoslavlje. Hrišćanstvo, jeste, to generalno, jeste, to je Hristova nauka, jel' tako? Pravoslavlje je nešto uzvišeno, znači, pravoslavlje treba da bude čisto najstrožije ono što je Gospod nama... preneo. Znači, da bome, ja sam naravno protiv gej brakova, to ne može da se blagosilja u crkvi, mi treba po pravilu da budemo po starom kalendaru, kao što jesmo u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, slava Bogu, tako da jeste, prave se greške. I ne samo to, nego mogu vam reći, subota je pravi Savoot. Treba mi da se vratimo na to, jer skoro će izaći, zove se Sunday Law, zakon o nedelju, i kad stiže Antikrist na scenu, to će biti zakonito da treba svi da idu u crkvu nedeljom, da proslavljaju njega. A pravi Savoot jeste subota. Nije prvi ni osmi dan, nego sedmi dan Gospod Bog Otac je blagosiljaju. Tako da ja lepo idem u crkvu Savootom da se pričešujem, a i nedeljom kad je Gospod vaskrsao. Da. Tako da treba da pazimo na te stvari, ali uopšteno pravoslavlje nije bitno koja je nacionalnost, ali treba strogo da se držimo, da. Dobro, ako sam razumio, znači u Africi ste bili kao misionar, jesam vas dobro sad razumio? Jeste. I biznisom, ovo što ste rekli, Dubaju, to će biti te neke godine, 15-16. Da, to je bilo više oko dijamanata, oko zlato, rudnika, eto tako. Da, u Africi, a kriptovaluta u Dubaju. Tu ste i neke nekretnine tamo vidu, našao sam i to. Jeste, bila sam agent za to, World Islands, da. Heart of Europe, the Heart of Europe, da. Kažite mi, kad smo upoznali, slušajući na ovoj priči, na snimku objavljenoj, znači kod nas, rekli ste da ste za obnovu monarhije, monarhizmu u Srbiji, je li tako? Jeste. Iako sam vas dobro razumeo, negde, na koju ste vi dinastiju mislili? Negde sam ja shvatio da niste baš mislili na Karađorđevića. Slušajte, ja nemam ništa protiv Karađorđevića, znači, ja samo želim da se skida prokletstvo sa srpskog naroda, srpske crkve, srpske vlade, srpske države, jer to je stvarno bilo toliko žestog, ja mislim, najveća ljaga u srpskoj našoj istoriji, šta je bilo učinjeno našem poslednjem srpskom kralju i kraljici Aleksandru Obrenovići i dragi, dakle, i treba stvarno da tražimo oproštaj za to, jer znate šta, brate, ako, recimo, ako se ja ogrešim o vama, silno se ogrešim o vama, pa vi nećete imati ništa više sa mnom za celog mog života. To se zove pravedni gnev.
dokle god ja ne molim vas od sveg srca za oproštaj, e tek onda ćete vi kao hrišćanin mene da opraštate. Tako i Bog. Prema tome, ima toliko mnogo srpsko prokletstvo nad Srbima, to treba mi da skidemo, znači treba nam iznad svega pokajanje. E, zato je to bilo toliko važno. Meni, inače, ja nemam ništa protiv Karađorđevića, ja samo hoću pravi srpski monarh, pravoslavni, Bogom blagosloveni, miropomazani i Bogo izabrani da dođe na vlast. E, ko je daje? Pa dobro, da li je taj dan u okviru onog govora što se održava, što ima kod nas na kanalu, da li je to bio u tom trenutku, kako da kažem, pokušaj skidanja te kletve? Jeste, amin, apsolutno. Zato sam i govorila kraj groba kralja Aleksandra, apsolutno. Jeste, jeste. I zato sam klečila i zato je to bilo meni toliko potresno, jer je to zaista velika stvar i toliko bitno, toliko važno, jer mi moramo to da skidamo. Dakle, ne možemo da očekujemo nikako Božji blagoslov dok se ne kajamo za sve naše grehove, posebno kad je to protiv pravoslavnog kralja koji je miropomazan i koji se žrtvuje radi naroda. To je jako strašna stvar. Nije to zabacivanje, prenebregavanje i zaborava. A sad, opet moram da vas pitam, kad bi recimo hipotetički, to su mi isto dosta njih koji su gledali, kao pitajte gospođu Angelinu, kad bi se obnavljala monarhija i recimo ko bi mogao da dođe na mesto sad u ovom trenutku, naravno svi tipuju na ovog gospodina Aleksandra Karađorđevića koji se predstavlja kao kralj, koji su častvo, on to nije jer moj otac abdicirao, ali ko bi mogao da bude po vama? Bravo. Znači, to će se tek obelodaniti, ako mogu tako da odgovaram za sada. A rekla sam da to ne treba da bude neko koji je infiltriran, koji je mason, koji je iluminat, koji možda nije ni pravi Srbin. To treba da bude onaj koga je sami Bog izabrao, koga Bog blagovoli da dovede na prestola, koji zna srpski jezik, bavi se time, to mu je veoma važno da uči, koji je pravoslavac, ocrkovljen, duhovan i pravedan. E, i onda ću pružiti prst na takvog kad se pojavljuje. Ako sam dobro razumio, već otprilike mislim da znate ko bi to mogao da bude. Otprilike. Ajde da budemo malo konkretniji, ili iz porodice Karađorđević ili iz neke druge porodice. Dobro, pitanje. Za sada ne bih rekla da je to iz porodice Karađorđevića. Za sada bih rekla tako. A ako se pojavljuje tako kao što sam objasnila, i ako ispada da je to Karađorđević, onda ću reći je, to je pravi. Ali za sada ne mogu reći da je to Karađorđević. Ne mogu reći to. A dobra, ajde da budemo onda, da nije neko iz porodice Obrenović, jer još on ima potomaka, oni imaju, ne one direktne linije, ali pobočnih potomaka ima. Ja i to ne mogu reći, brate, nego ću stvarno, kad se pojavljuje ta osoba, najavi, reći ću, to je taj, da. Apsolutno ću reći, nema tu šta. Moje je da pokažem ono što je pravo, da izobličujem ono što nije. Ja to radim bez bojazni, nema tu šta, nemam dlaku na jeziku kao što moj otac nije imao. Tako da kada bude bilo vreme, onda ću ja apsolutno reći
Da, ne strepim ja tu, da kažem. Kažite mi, osim tog, kako ste rekli, skidanja kletve tog dana u kripti hrama Svetog Marka, šta vas je još nagnalo da dođete na pomen kralju Aleksandru, kraljici Dragoj? I naravno, slažemo se da je to jedan stravičan događaj u našoj istoriji, ali zašto je to za vas tačka gde ste trebali da, kako vi kažete, skidate kletvu ili da pokušate da skidate kletvu, kad je bilo još nekih, ne znam, prelomnih tačaka u srpskoj istoriji? Neko bi rekao možda ono kuma ubistvo, neko bi rekao oce ubistvo i tako dalje. Dobro, Bog mene sve vodi, znači to je bila prva akcija pokreta Sveta Smelost. Bila sam pozvana da budem domaćina, da organizujem to. To mi je veoma važno. Ja znam da sve počinje od pokajanja, jer ako se mi pokajemo, onda Bog nas oprašta. Onda su sva otvorena vrata da se nanovo stvara monarhiju. I onda je sve blagopolučno i blagosloveno, tako da to je početak. I to je naša prva akcija. Da ste rekli, pozvali su vas da budete domaćin. Ko vas je pozvao da budete domaćin? Znači, postoji jedan odbor, organizacioni odbor, na kome je Branislav Stefanović i još dve osobe, tako da Branislav me pozvao. Da, to je zanimljivo bilo i meni taj dan gledati, kako se zove, jer vi ste prvi put ove godine i taj gospodin Branislav, koliko znam ja, on je prvi put. Ne, 20 godina, ja mislim, on kaže za to, on je više godina. Ne, on je prvi put, vi ste bili prvi put, a 20 godina već se obeležava, ja znam, sam snimao prošlu i pretprošlu godinu, tako da znam te podatke. I zato kažem, prvi put ste se pojavili. Ono što je bilo meni jako interesantno, da koliko sam shvatio, znači, i ceo onaj, da kažemo, program posle toga što je bio, znači, oni govori malo priča o svemu tome, to ste isto vi organizovali, je li tako? Jeste. E sad, zato vas pitam, meni je zanimljivo to, pitam vas kao neko ko je tamo, znači, šta je taj pokret, kako ste rekli, Sveta Smelost, i zašto ste za prvu akciju izabrali baš, kako se zove, pomen kralju Aleksandru i kraljici Dragoj? I zašto se stalno ističe da je to prvi put, a to nije tačno, jer kažem, to već 20 godina. Ne, ja sam rekla, to je prva akcija pokreta Sveta Smelost. Na snimku ćemo, to i kod mene ima, da je rečeno nekoliko puta da se prvi put organizovalo, a to je i kad je on intervju bio, ima i kod Petru na frontu 69, isto to spominje i taj Baki. Ne, ja znam da to traje 20 godina, tako. Meni je to upalo uši, prosto da je par puta rečeno da je prvi put, ali ajde vratite se na Svetu Smelost. Jeste, znači to je mirotvorčarska misija, misionarska, prosvetiteljska misija, to je spona između vlade, crkve, četničke organizacije, dijaspore, eto tako, mi sada radimo na registracije toga i tako je Bog blagovolio da to bude prva akcija. Baš po proviđenju Božjem. Nemate neki, kako to mislite, po proviđenju Božjem? Javio se Bog nekome, šta, kako? Ne, kažem da je to tako ispalo. Znači, sve je to po proviđenju Božjemu. Kako vam to nije jasno, dakle? Pa nije mi jasno, proviđenje, šta je, onda morate mi definisati proviđenje. Ja sam, negdje su mene učili da proviđenje je nešto drugo, kada se nešto, znači, u određenim okolnostima nekome... Po promisu Božjemu, znači, njemu se javljaju određeni, dobija određene, da kažem, znakove, impulse, nebitno uputstvo i tako dalje, ali mora biti prozorljiv da bi neko, da bi mogao da dobije... Znači, ne, nije da sam ja to nešto iskalkulirala, ja radim sada na registraciju, meni je bilo nuđeno da budem domaćin, to je prosto bilo prva akcija, ja kažem po proviđenju Božjemu, jer pokajanje jeste upravo fondacija svega. Čim se pokajemo, Bog oprašta naše grehove, širom se otvorena vrata, onda dobijemo Božji blagoslov, zato kažem po proviđenju, to se vrlo lako razume, da. Dobre, sad kad ste rekli to misionarenje, to opet mi
da li imate neki blagoslov nekog od velikodostojnika Srpske pravoslavne crkve ili barem patrijarha u ovom slučaju? Pa naša delegacija će da ide kod patrijarha da zamolimo blagoslov na našem pokretu, apsolutno. Da, misionarite u ime Srpske pravoslavne crkve, sam se dobro razumeo? Pa to je deo, znači mitropolija nama pomaže sa statutom. Znači, to je mitropolija? Imamo samo jednu mitropoliju, znači u Zagrebu, znači mitropolija Crnogorsko, znači u Podgorici, znači otac Velibor Đomić i Jugoslav, da. Dobro, on imam oko statuta pomaže, da? Da. Dobro. I kako otprilike, sad, kakav vam je plan akcije, kako zamišljate to da izvedete? Pa to ćemo mi da se dogovaramo koje će sve biti akcije, ali bit će silne i sve će biti sa svetom smelošu, jer jedino tako možemo da probijemo i da pobeđemo sve sile đavolske. Jer vera bez dela je mrtva. Znači, ne samo da se molimo u crkvi, nego i da vršimo akciju po beskompromisnoj vatrenoj veri. Znači, nemate za sad još ni jednu konkretnu akciju u planu, nego nadate se da će to, kako da kažem, stihijski doći, kada se sve osnovi i tako dalje, da će vremenom to nadolaziti. Jesam dobro razumio? Pa, imamo već nešto u planovima, apsolutno, a vidjet ćemo sada za blagoslov za to, pa nije vreme to da objavljamo, ali imamo nešto već u vidu za Vidovdan. Dobro, pretpostavljam da je to vezano za sabor, vi ćete biti gost na saboru, no? Jeste. Kod Nikodima i gospodina. Ako me pozovu. Dobro, bili ste na onom... Đurđevdanskom, da. Ja namravam da budem u stvari u Kruševac na Vidovdan. E sad, spomenuli ste i četnike. Jeste. Ne se u celoj toj priči, kako ste rekli, misionaranju sve uklapaju četnici. Vidio sam i to na jednom snimku da ste bili kad 14. sad. Ne, 15. Maja, pardon, u maju ste bili. 15. Da, dole bili ste u uniformi. Da, na Ravnu Goru. Stranim gospodinom, oni četnicima ili takozvanim četnicima. Sa Vojvodom, Mišom Vesić, da, primila sam čin narednik. Sada ću da primam čin poručnik, kao što je moj otac bio četnik i poručnik dinarske divizije, znači kod Vojvoda Momčila Đujića. Bog da im duše oprosti. Tako da, četnici su šta? Za monarhiju i za sveto pravoslavlje. Kako vam to nije jasno? To su sve savršeno poklapa. I ja sam četnica, i vernica, i pravoslavna hrišćanka. Na veliko. Dobro. Vi kažete da ste, kako se to kaže, savjetnik, međunarodni savjetnik kod gospodina Netanjahu, je li tako? Tako je. Kod gospodina Putina i tako dalje. Kako je došlo do tih veza vaših i šta vi zapravo radite tamo? Znači, ovaj svet je sada pod velikim atakom. Mi smo u kovertnom ratu sada sa silama podnebesja, sa dubokom državom, sa svim tim okultnim iluminatskim satanistima. Tako da ja radim sa pravedne strane, pravoslavno hrišćanstvo je ono što Bog blagosilja iznad svega, tako da ja vršim counter attack tu, ja sam tu molitvenik i savjetnik, ja vidim neke stvari koje, na primjer, vi ne vidite, a to nije za javni govor sada, jer vidim da mnoge moje odgovore nikako ne mogu da slegnu, eto tako, na čisto srce da lepo razumete, nego sve nešto pokušate da nađete, da isprovocirate, ja ne znam, dobro, to je sasvim okej što se mene tiče, tu sam da odgovaram, ali ja ću uvek odgovarati samo iskreno i istinito. Pa tako bio, da... bio bi red. Da, bio bi red. I jeste red, i tako činim.
Da. Dobro, pa zato i kažem, zato vam postavljam pitanje, jer vi uporno izbjegavate od odgovoriti ja da na neko pitanje. Ja ne izbjegavam ničega. Ja moram da četiri puta vas pitam dok ne dobijem odgovor oko toga. I ja odgovaram svaki put. Jesmo kad smo završili priču sa Kapelanom? Jesmo kad smo i završili. Ja, ja vas pitam ko ste vi, vi meni počinite šta vi radite, nisam vas pitao šta radite, nego ko ste, vi morate dobro da slušate, ja sam vam rekla mnogo što šta. Ne, slušam ja, odlično, ali ajde, zašto se bavimo sad ovim i spinujemo celu priču, hoćete da... Izvolite sa sledećim pitanjem, ja sam uvek spremna, samo izvolite. Pa to vas pitam, znači, meni je zanimljivo bilo to i svima je zapravo najzanimljiviji taj sektor koji i vi tu ističete i na početku ste rekli, znači, kako je došlo do toga, znači po kojoj osnovi, eto prosto da pitam, kako se neko nađe da, kako vi kažete, zovu vas na inauguraciju Trumpovu, pa ne znam, pa ste onda poslije toga, ako sam dobro shvatio priču, niste ni otišli, nego su vas i uhapsili, je li tako? Otišli ste u Kanadu. Pa... Na samoj granici su me ilegalno uhapsili, Petora, jeste. Da. Zato spitam, kako se neko nađe, šta čovjek treba da uradi da bi recimo jednog dana postao savjetnik, na primjer, Vladimira Putina ili, ne znam, Netanjahua ili bilo koga od tih velikih svjetskih lidera, ili šta čovjek treba da uradi da bi ga predsjednik Amerike zvao na inauguraciju, čime se to zaslužuje, kako se to dobije? Pa kod mene je bilo, potpuno sam se posvetila Bogu, uvek govorim istinu i sledujem, nemam dlaku na jeziku, imam jedan dar od Boga i to koristim u Božju svrhu i to te sile primećuju i znaju. Tako da oni dobro znaju ko sam ja. E, tako da me pozivaju. To je to. Da. Znači, nemate drugih zasluga zapravo, nego prosto pričate sve što mislite i kako ste rekli... Pa... Ja mislim da su moje molitve zasluge. Ja mislim da to što potrefim istinu, to što drugi ne vide i to što tako ispada, ja mislim da je to ne moja zasluga, to je dar od Boga. Ja ne uzimam kredit za to. Kako se borim, što zaštićujem pravdu. Ja mislim da su to sve, kako vi to nazivate, zasluge. Drugo ništa nema kod mene, samo pravo da istujem. E sad moram da vas pitam nešto što vjerojatno i većinu gledalaca zanima i mene, pošto krećete se, kako kažete, u tim krugovima i znate šta će se desiti. Šta će se desiti sa Srbijom? Šta nas čeka u nekoj bliskoj budućnosti? Znači, veoma je važno, opet se vraćam na to, da se Srbija pokaje, jer ja vidim da je ovo mnogo drugačiji narod nego, nego što su oni bili pre jedno 20 godina. Dakle, ja se izvinjavam, ali ja moram da odgovorim iskreno, ja drugačije ne umem i neću. Znači, toliko su se mnogi Srbi iskorumpirovali, dakle postali ovako mrzovoljni, ljubomorni, bez nadežde, dakle to ne treba, braćo i sestre, uopšte, nego pritisnite još dublje u Hrista, idite u crkvu, meni je toliko žao da vidim da su skoro prazne crkve, Beograd je jako bolestan grad, znači ja sam misle kad sad smo završili ovaj veliki divni spomen hrama Svetog Save, ja sam misle da će to biti maltene puna crkva svake nedelje, a skoro prazno svake nedelje. Dakle, slava Bogu, sad kad je bilo Spasov dan, na Moleban, posle Litije, to je bilo pun hram. Jedino tada, i prilično puno na opelo blagopočišćeg patrijarha Irineja. Znači, to na prvom mestu, dakle, da se pokajemo, da idemo u crkvu, da se redovno pričešljimo i to dostojno da se pripremamo. Znači, da ispovedamo svoje grehove, da se kajemo, i onda će sve biti drugačije. Znači, sve će nam biti blagopolučno.
menjaće se vlast, imat ćemo pravi lider, obnavljat ćemo monarhiju, narod će biti mnogo radosniji, mnogo više vrlinski, blagoprijatni, dobri jedni s drugima, umjesto samo da gađaju sa lažnim klevetama, da opankaju jedno drugog, da bacaju jedno drugog dole. Dakle, na šta to liči? Dakle, to je antihrišćanski narod. Eto. Istopit u svom dobrom starom maniru, ja vas pitam jednog, govorate drugo. Šta će biti sa Srbijom? To je šta treba da mi uradimo, a šta će biti sa Srbijom? Znači, da tri put jedno, ako se pokajemo, ispravimo svoj narav, kao što vas pozivam da uradite takođe, onda će se obnoviti monarhija i dobit ćemo pravi lider i novu vladu, kao što sam već odgovorila, ako ste dobro čuli. A ako se hipotetički, znači ako se ne pokajemo, šta se događa onda? Onda zlo i naopako. Bože, sačuvaj, zakloni. A ja verujem. Šta to znači? Pa, onda Srbija skroz propada, a ja ne verujem u tu priču. Ja verujem u svoj narod, ja verujem da će se naš narod više približiti Bogu i bivši komunisti da dođu u crkvu, da se ne stide, da se krste ako nisu još uvek kršteni. Ja verujem u naš narod, da će se setiti ko su i šta su, i da se oplemenjuju mnogo više. Ja verujem da će biti blagopolučno Srbiji i da ćemo imati svoju sopstvenu pravoslavnu monarhiju. Mislite da mi nismo dovoljno Srbija, da nije dovoljno rasturena, evo prisustvujemo i prodaje i raspačavanje zemlje nekim multinacionalnim kompanijama, ugroženi smo sa raznih strana, zagađen nam je vazduh, zagađena nam je voda. Mislite da bi mogli da se spasimo, a sa druge strane, zanima me na čemu temeljite tako to ubeđenje da ćemo se pokajati i da će odjednom to sve da se... Pošto niko ne radi toliko mnogo sa narodom kao misionar, i to je zaista toliko potrebno. Znači, naši sveštenici su stvarno, mnogi su jako divni, ali narod treba da dođe u crkvu da budu prosvećeni od njih. Znači, treba mi da izađemo u narod, i to upravo će raditi pokret Sveta Smelost. Znači, da ih prizivamo, da ih prosvetimo, da radimo sa narodom, jer mnogi se stide, na primjer, koji su bili komunisti juče, možda još uvek jesu. Dakle, nisu nikad ni došli u crkvu, ne znaju šta je to. Dakle, nisu došli do Hrista. Neko treba stvarno da rade sa narodom, i to iskreno od srca, bez osuđivanja. I ja znam, to je moja vera, ja znam da će se to sve preokrenuti. Tako da ja znam da je zagađen vazduh, jeste, koliko se prodalo naše fabrike, to je sve tako strašno, to je takvo izdajstvo, to je toliko nepravilno, ali nema ništa, brate moj, nemoguće Bogu. Ako se mi samo budemo pokajali, sve počinje od toga. Kada mi to budemo uradili, Bog samo otvara sve više i više vrata. I vidjet ćete vi novu, svetlu, jednu vrlinsku, monarhijsku Srbiju. Ja verujem u tu priču i radim na to, i na to će raditi naša pokret Sveta Smelost. I samo jedno pitanje za kraj, evo, prosto mi se nameće sad ovo kad ste rekli, a to je, obzirom da ste, kako kažete, međunarodni misionar, hrišćanski međunarodni misionar, a prisustujemo tome da je hrišćanstvo objektivno u krizi. Tako imamo, znači, da sve velike konfesije upadaju u krizu, da imamo, znači, i katoličku crkvu koja ima svoje probleme, protestanti, pravoslavni. Vidimo da je islam u ekspanziji, vidimo da evropske zemlje listom povećava se broj vernika islamskih ili muslimana, kako hoćete. Pa kažite mi onda, pošto se vi bavite time, gde ste uspjeli da postignete uspeh, ili gde je ta vaša organizacija postigla uspeh
ovoj misionareći, s obzirom da je, opet kažem, hrišćanstvo de facto u krizi ovih godina? Znači, ja tek sada registrirujem ovaj pokret. Ja pitam za ovo što ste međunarodni čepulan, ovo što ste rekli, znači međunarodna misionarska organizacija. Ja savjetujem svjetske sile, i vidjet ćete to sada u Izraelju također, moje misionaranje među Jevrejima. Znači, to će sada sve da se obelodanjuje. Nije uvek da sam ja na javi, ja radim iza kulisima stalno također. Tako da nije sve vidno, a sada je došlo vreme da mnogo što šta bude vidno. Po Božjem proviđenju. E sad, da li će se otvarati, evo prisustujemo da je gospodin Biden, on je odustao od onog vašingtonskog, od onog dela vašingtonskog, jednog dela vašingtonskog sporazuma, i odustao od toga da Amerikanci grade, prevedu ambasadu u Jerusalim. Imate li vi kako saznanja, šta će se tu događati? A postoji obaveza da mi prebacimo ovaj ambasadu u Jerusalim? Da, to je bilo pravi potez predsjednika Trumpa. Znači, to je opet duboka država, to ima da ostane u Jerusalimu. Bajdena treba da izbacimo iz Oval Office-a, jer on predsjednik nije, on predstavlja duboke države, oni su to ukrali, te izbore, i mi radimo na tome punom parom da se vrati legitimni predsjednik Trump. I ostaće, znači, američka ambasada u Jerusalimu, i izvolite, neka srpska ambasada bude tamo također. Biću tamo od 1. jula da radim u Izraelju. To će mi biti nova globalna baza. Zašto je dobro da naša ambasada bude u Jerusalimu? Jerusalim je grad Hristov, znači to je mnogo blagosloven, znači to je ne samo simbolično, nego nosi to veliku silu. To je veliki blagoslov. To treba da bude, znači, centar Izraelj, da sve ide onako kako Bog zapoveda. A Tel Aviv, to je nešto sasvim sporedno. Bez obzira što je to, pošto Jerusalim nije samo sveti, kako vi kažete, grad hrišćanski, nego je isto i za Jevreje i za muslimane, bez obzira što postoji taj dogovor, jednostavno da to bude izuzeto od svega toga, mislite da je pametno gurati prst u oko? Nije to guranje, brate, znači ako se setite, postoje i proročanstva, jel, da će se Jevreji pokajati i da će oni doći Kristu, i radit ću na tome, da znate, u Izraelju, bit ću bazirana tamo, otuda ću doći redovno da radim na srpsko nacionalno pitanje kao što radim na globalnu politiku. A čekajte, gde se tu poklapaju srpsko i globalno pitanje, to je isto zanimljivo, to je... Srpsko je deo toga, a ja sam Srpkinja. Naravno, počinjemo svoju misiju kod kuće, kako je rekao Gospod naš Isus Hristos. Prema tome, ja marim što se dešava sa Srbima, zato radim i na srpsko nacionalno pitanje, ne samo na globalnom nivou. Dobro, ako pričate kod kuće, koliko sam shvatio iz celog ovog razgovora, vama je kuća Kanada, mi smo ovdje samo seljaci. Zato ja potenciram, ja sam Angelina Srpska Lazar, pošto su to moji koreni, i ja pripadam Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Ja nikad i nigde nisam rekla da sam ja Angelina Kanađanka. Ja uvek kažem Angelina Srpska, kako me Rusi zovu i znaju. Dobro, rekli ste ovdje jedno, dva, tri puta, ali... Moram da ponavljam ovdje više puta, ja vidim da... To sad nije, da, ne morate, dosta je bilo jedno da nam kažete da smo seljaci iz Srbije. A ja volim seljake, moj otac je bio farmer, ja sam mu pomogla svakodnevno na farmu, otišla sam iz našeg restorana u gradu, svaki dan sam išla, ja to mnogo cenim, samo cenim da ljudi budu iskreni i da imaju čisto srce, tako da ste tu mene veoma pogrešno shvatili. Sad, ovo me zanima, kažete, jesmo mi deo normalno sveta i svega toga, ali, na primjer, ja ne vidim da se, na primjer, američka politika globalno može uskladiti sa našom, jer po nekoj definiciji, kako da kažemo konkretno, ta velika sila je u ovom trenutku neprijateljska prema Srbiji. Zato vas pitam, kako se to uklapa? Ok, znači ovako, predsjednik Trump
je blagonaklon prema... Trump je ex, tu sad više nema razgovora, on ne postoje. O, ima razgovora, on nije ex, on je legitimni predsjednik, ovaj ima da bude ex. Ako, dobro. Znači, predsjednik Trump je blagonaklonjen prema Srbima i prema našim četnicima, znači, to će biti sasvim... jedna rehabilitacija Srbe kad se on vraća na tronu. E, onda ćete videti veliki presek. E. Na osnovu čega vi temeljite tu priču? To je ovdje omiljena priča da je Trump nešto voli Srbe i ne znam na osnovu čega. Kojim gestom je on to pokazao? Znači, prvenstveno, on... Srbi su njemu pomagali, on je jako blagodaran za to. Pomagali mnogima i medveni obred, pa nam je vratila to. On je dodelio novac za jedan veliki spomenik posvećeno generalu Draži Mihajloviću, koju ću da podignem u Petrovom selu. To je dodelio novac, to je Ivanka poslala, a onda je bilo hakovano, sprečeno, ukrađeno, sada osiguranje treba to da oplaća, Trump sada nije na tronu, pošto su ukrali izbore, tako da kad to sve dođe na svoje mesto, e tek onda će ljudi videti koliko je on iskren prema Srbima, i on je obećao, i Melania je obećala da će oni doći kada bude otkrivanje tog spomenika u Petrovom selu u Ozrenu. Znači, na osnovu činjenice da je dao pare za spomenik... Nije samo to. Nije samo to. Nego? On je jako blagodaran Srbima, on je došao u našu srpsku crkvu, on je imao Srpkinju koja je bila njegova čistačica, desna ruka u kući, dakle on je blagonaklonjen prema Srbima, nego šta? Zato nas je terao tamo predsjednika da potpisuju pred njim ono priznavanje Kosova, taj famozni fašizam. A da, to je bilo nečije drugo maslo koji su bili prisutni tu, da, umešali su se tu, baš iz Izraelja, jeste to je, da, ja sam to videla također, ne radujem se tome što je bilo potpisano, da to treba da se ispravi također. Znamo o čemu pričate, da, kad je Vučić bio u Vašingtonu, je li tako? Mm-hmm, da. Da, ima tu mnogo čega. Gdje sad hoćete kažete da u stvari, da, ako sam vas dobro razumio, hoćete kažete da su Izraelci inicirali taj sporazum, da je to njima nešto su se tu umešali, apsolutno. To je vidno. I da je Izrael u ovom trenutku neprijateljska sila prema Srbije. Sam dobro razumio? Moment. Znači, uvek postoje dve strane. Postoje, znači, cioniste, kako to ne znam, i postoje pravedne. Uvek, svuda. Čak i u iluminatima, u svim institucijama, u svim državima, u svim narodima. E, tako da nisu svi celokupni, na primjer, Srbi, da će se spasti, niti će svi da budu pogubljeni. Prema tome, postoje dve strane u Izraelju. E, a ja radim sa pravednom stranom. Zato kažem, ova lažna koalicija će da otpada, oni su se samo ujedinili u zlu, u velikom ljubomoru protiv pravednoga Netanjahua, tako da ja očekujem da će se on vratiti na svom mestu i bit će jako, još više popularan i da će daleko da pobeđuje nad ovim drugima, kao što je predsjednik Trump pobedio daleko više nad Bidenom. Znači, hoćete da kažete da zapravo sad idete da pomognete Netanjahu da se vrati na premijersku funkciju. Da. Dobro razumio. Da. Radiš na njegovu kampanju, apsolutno pravedan čovjek. Brani svetu zemlju. Bacaju na njega svakakve lažne klevete kao što su na mene. Pa da, to radi duboka država. To su radili sa gospodom našim Isusom Hristom. To rade sa Julian Assangeom. To su radili sa predsjednikom Trumpom i sa njegovim advokatima sada, Sidney Powell i Lynn Wood. Dakle, to je njihov rad danas. E, znači, mi treba da se borimo protiv toga. E, i samo pravda i istina i Bog će nama pomoći i pobjeda će biti naša. Jer Gospod naš Isus Hristos je već darovao nama pobjedu. Samo ako se mi budemo dejstvovali sa svakom svetom smelošću. Dobro, kad kažete mi, mislite na koga? Na ljude generalno ili mislite na Srbe?
Ja mislim na sve pravoslavne i druge hrišćane. Samo hoću da pozdravim, onda znači sve naše braće i sestre, molim vas da pristupite u crkvu, da dođete redovno i savotom, subotom i nedeljom, pričestite se, pokajte se, budite dobri jedni prema drugima, iskorenite, znači, poroke, usvajajte sve te vrline, čitajte sveto pismo i sve će nam ići blagopolučno, obećavam vam. Odnosno, sami Gospod je nama to obećao.